Nema nevažnih poslova, sve je važno. Jedna majka mi je rekla, šta ja to važno radim u životu? Ništa. Život mi prolazi dan za danom, ustajem rano ujutru, pripremam doručak za muža i decu, decu spremam za školu, zatim idem u kupovinu, odlazim u banku da platim račune, onda se vraćam kući, čistim kuću, perem veš, peglam odeću, kuvam ručak. Tako su mi prošle godine. Šta ja imam od života? A zar misliš da je sve to što ti radiš nevažno? Kazao sam joj. To je i tekako važno. No, znaš li u čemu je tvoj glavni problem? Sve radiš, ali ništa ne radiš od srca. Sve radiš, ali stalno ropćeš i zato osjećaš da tvoj život nema smisla. Kućni poslovi kojima se baviš su ti dojadili zato što ih ne doživljavaš kao nešto važno. Ako živiš rutinski i sve u životu radiš samo formalno i automatski, monotono ponavljajući radnje, bez radosti, bez ljubavi, ne videći u tome što radiš nikakvu lepotu ni vrednost, onda će se vremenom sve to pretvoriti za tebe u preteško breme koje više nećeš moći da nosiš. Tada čoveku zaista dođe da sve odbaci, da svemu učini kraj. Teško je čoveku da išta radi, ako svoj posao smatra bezvrednim, besmislenim, nevažnim. Sasvim je druga stvar kada čovjek ono što radi, radi sa ljubavlju. Naprimjer, majka pravi sendvič za školu svome detetu i kaže: ovaj hleb koji držim u rukama, moje dete će pojesti u školi i postaće njegovo telo. Bože moj, učini da ovaj hleb bude mome detetu na zdravlje i na snagu. Kada čovjek sve radi sa ljubavlju i radošću, onda on u svemu vidi smisao.